Imamo za rakiju. Danas smo iznajmili naš novi apartman. Luciano, super ti apartman. Baš je super. Evo ti ključ. Danas smo 24 sata u njemu. Evo ti ključ. Ljudi moji, Luciano iznajmio jedan od najboljih apartmana koji je ikad mogao. Ljudi moji, čućete nešto. Ajde, da vidimo. Ovdje je moj satić. Tako se ovo otključava. Ajde, vrti. Stisni dolje. A di si našla taj apartman u koji ne možemo ni ući? Da, ne možemo ni... Aha, evo. Šta ti je? Ljudi moji, vidite šta mi imamo u apartmanu. Imamo za rakiju peć. Imamo i za roštić rad. Da. Imamo puno tu. Svakakvih. Šteta što nemamo nikakvu Minecraft stvar. Vide kako ti je ovo gore, čovječe, bože. Znam, propalo. Nešto zarobljeni smo! Zarobljeni, nismo zarobljeni. Nismo, da. Znači, 24 sata smo ovdje. Da. Nešto ti smiješ biti izvan, ja ne smijem, ja sam da izađem van. Izašao je van. Evo me ljudi nazad. Evo me ljudi moji. A zašto si izašao van? Da nešto sam treba nešto. Aha. Dobro, što ćemo ovdje ti ima i paučne čovječe. Znam nešto, znam. Ma gdje ćeš ti tu spavat? Na ovom kotu. Na kotlu ćeš spavat? Da. Ajme, meni. I na plafon gore. Na plafon? Da. Plafon ti je dobar. Viš što je? Sav propao. Da. Vidite pod. Pa pod još čak i dobar. Da, vidite ljudi moj čaval. Tu može neko se nabiti. Čaval? Šta imaš ti to sve tu da? Saksije. Saksije. Šta imaš još? Košaru. Košar. Imaš žice. Imam žice ko vraga crnog. Ima još puno toga, samo što mi ne znamo što je to, jel tako? Da. Tako je. Nešto, Molim. 24 sata počinje za 3, 2, 1, sad. I znači sad ideš 24 sata si ovdje. Da, znači da sam sad sam 24 sata tu. Aj vidimo se, ja moram ići. Ajde. Ljudi moji, idem ja vidjeti što Luciano radi. Gdje si? Gdje si majmune? Majmune, zašto majmune? Ti si unutra, ja nisam. Pa znam. Nis majmun, nego si me napustio. Aha, ti zato, ti ne voliš kad ja tebe napustim. Ne. Ljudi moji, sad ćemo ga zatvoriti unutra, a on ne smije van izaći. Vide ga što lupa, sigurno. Jesi to bojiš biti unutra? Ne. Ja ne znam baš. A vidiš ti što je ovo mračno? Jel je jako mračno? Čekaj, idem ja ući unutra da vidim je li stvarno mračno. Ajde, zatvori. Ljudi moji, vidite, stvarno je mračno, sad smo totalno zadovoljni. Ovdje se stvaraju zombi i otvaraju ovo. Otvori. Baš izgleda kripavo. Ne možemo izaći, ljudi moji. Dobre. Dobre. Jer mojem smijem, dopušteno nam je ovako. To ti mijenjaš pravila, paz prste, uvaće ti prst, vrata, bježi. Kako je to vrijeme? Ne znam, to sam kupio danas saksije. Aha, što sad ćeš cvijeće, da li? Da. Drvo novo ću sad. Novo drvo? Da. Dobro. Naporno mi je jako zaušao. Luciano, ja ovdje, ja ću opet doći vidjeti što ti radi za nekoliko. Ajde. Ljudi moji, evo idemo vidjeti što Luciano radi. Haha, tuče glavu muzit. Što je, ne sviđa ti se više tvoj izazov? Ne. Želiš li napustiti ga van? Ne. Još ti ni prošlo 24 sata. Znam. Vidimo se za 13 sati. Evo ga ljudi moji, jutro je. Luciano je valjda izdrža. Vidjet ćemo sad što on radi. Eno ga tam tuče i dalje glavom uzid. Još malo i gotovo je. Tvoji 24 sata je upravo završilo. 3, 2, 1, sad. Evo ga Luciano. Preživio s 24 sata. Vidimo se iz ovog apartmana u ugoru. Idemo ga zatvoriti. Neće. Evo ga. Zaključaj. Zaključaj naš privatni apartman. I više nikad nećemo u njega ulaziti, jel tako? Ne. To je najgori. Da.
Vidi ga, pao je. Šta ti je sad? Kraj.